Gospođo Đorđević, za koji minut počinje predstava koju su učenici pripremili za decu iz škole u Strelcu. Koja je bila vaša uloga u toj organizaciji, koliko ste im pomagali, eto kako je bilo sarađivati sa učenicima gimnazije? Ovako, moja uloga je bila priprema teksta, zapravo sa njihovom idejom, ali ja sam tu ideju malo adaptirala. Pomagala sam im naravno kada su bilo u pitanju probe i tako, sve smo nekako radili zajedno, ali najveći teret će upravo oni odneti sada kada bude počela predstava.